U sklopu dečje nedelje svake godine dolazimo i obilazimo decu na dečjem odeljenju u bolnici. Ono što mi kao prijatelji dece želimo, to je da, kao što i doktor rekao, da ima što manje pacijenata na ovom odeljenju, to znači da su nam deca zdrava. Iskreno se nadamo da ćemo više, da će u stvari lekari više raditi na preventivi, tako da zaista sačuvamo zdravlje naše dece, jer to je ono što je nama najvažnije, da nam deca budu srećni, da mogu da rastu pre svega bez. Thank you.